Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Moderna poslovna uspešna. Danas je s nama sjajna Sonja Rakić, koja je jedna od osnivača Dajda i Helena i biznis konsultant i mentor na različitim programima. Danas ćemo saznati kako je izgledao njen put uspeha. Zdravo Sonja, drago mi što ste danas sa nama. Da li možeš da nam kažeš čime se baviš i kako si došla na ideju da pokreneš i Dajda i Helena i da postaneš biznis konsultant? Pa, ja volim da kažem da sam slučajno postala preduzetnica, kada sam za svoje dete zapravo tražila pelene koje sam želela da koristim, da kažem zdravije, alternativu, zapravo sam završila tako da ih sama proizvodim, jer ih tada u Srbiji nije bilo i bio veliki problem da se poruči iz inostranstva. S obzirom to da si imala i jednu i drugu varijantu, odnosno da si pokrenula jedno preduzeće i da si sad biznis konsultant, kako je izgledao taj put i koje su bile najveće prepreke na tom putu? Pa na razvoju svog ličnog posla mislim da su te neke veštine koje ti trebaju od starta jako bitne. Ja ništa nisam znala po pokretanju posla, ja sam grafički dizajner po obrazovanju i negde sam znala sa te strane šta treba da uradim, da to izgleda lepo, jel tako? To sam znala, ali nisam imala nikakve veštine o razvoju biznisa, o prodaji, o pregovaranju, o finansijama, o vođenju finansija, zašto je bitno da pratimo svoje poslovanje na taj način i to sam sve negde učila usput. Danas kada držim treninge recimo o biznis modelovanju i tim nekim stvarima, da kažem da ljudi identifikuju bitne aspekte svog posla, ja im uvek kažem na početku, ja ništa ovo nisam znala, uspela sam da pokrenem posao, ali vam alati služe da neke stvari uradite brže i lakše. Ja sam puno išla na edukacije, puno sam bila na događajima, znači kontaktirala sam ljude za koje sam mislila da su mi važni, jer sam u tome videla priliku da dalje razvijem. Znači shvatila sam negde da dokle god, da bih razvijela svoj posao, da moram da razvijem se. Pošto si razvijela jedan inovativni proizvod, po čemu su specifične Dajda i Helena kao sam proizvod? Po tome što se peru. To je nešto što sam ja u početku zaboravljala da komuniciram s ljudima koji su bili zbunjeni. Dajda i Helena su napravljene, to su moderne platnene pelene, znači napravljene su bambus vlakna, zdravije su za decu, znači prirodna vlakna, nema nikakvih veštačkih sastojaka, zdravije su za okolinu, to je nešto što je meni jako bilo bitno, da za svoje dece ne ostavim gomilu otpada koji će ostati 500 godina iza nas. Ove se biorazgrađuju u nekom roku od 6 do 12 meseci i da svakako budu isplatljivije za kućni budžet, znači ne su 2 do 3 puta jeftinije. Reci mi, šta je to što te najviše nervira ili nešto što najvoliš od kućnih poslova? Pa kod mene, sa kućnim poslovima mislim da je broj jedan brisanje prašine. To mi je ubedljivo najzaludniji posao koji mogu da... Ja u suštini volim da sređujem kuću, ali problem vreme, znači vreme koje puno radim i malo vremena imam da sređujem kuću. Postoje kućni poslovi koji uvek volim, to je neko sređivanje stvari, ne znam, pranje sudova mi je recimo totalna relaksacija, to mi je ostalo od uvek i to dok ne znam, deca spremam popu ili nešto, odmah sto pričam sa njima i to uradim, volim da sam u kontaktu s vodom. Ali baš sam planirala da potražim na vašoj platformi nekoga da mi pomogne sa nekim delom kućnih poslova, jer prosto moje vreme je da kažem sada najveći resurs koji imam i mislim da je mnogo značajnije da imam pomoć u kući koja će mi omogućiti da se sa druge strane neke druge stvari realizujem koje su mi važne. I za kraj, šta možeš da poručiš nama budućim modernim poslovnim uspešnim ženama u Srbiji? Pa iz mog iskustva rada sa ženama, ja bih pre svega poručila da budu hrabre, da se usude, da nešto pokušaju da krenu, mislim to je najbitnija stvar. Obično žene kad dolaze kod mene, one traže neki jasan plan, jasan sled koraka i ja im govorim da ja nemam magični štapić i da kakav god plan da imate, da na kraju najviše sve zavisi od nas, šta ćemo sa tim uraditi. Tako da pre svega da budu hrabre, jer na kraju dana mislim da se to najviše isplati, da je to investicija koja zaista će napraviti neki rezultat, čak i ako možda negde pogrešim ili nešto uradimo kako treba, sigurno sam ćemo nešto naučiti i sledeći put biti bolje. I mislim da ono što ženama danas najviše fali, to je upravo ta proaktivnost, onako da se pustimo u jedno iskustvo i da stvarno nešto uradimo, a ne da stalno čekamo još jednu obuku, još jednu radionicu, još neku diplomu ili bilo što, nego da prosto uđemo u iskustvo, da se povežemo sa ljudima, da nađemo svoj sistem podrške, znači da nađemo svoju mrežu podrške koja nam je važna i nekoga koga možemo da učimo i ko može da nam pomogne na tom putu. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija Moderna poslovna uspešna. Danas je s nama bila sjajna Sonja Rakić. Hvala što nas pratite, pratite nas i dalje na svim našim radu za radnim kanalima i ukoliko poznajete neku ženu koja je uspešna u bilo kom segmentu, tagujte u komentaru, mi ćemo je kontaktirati i objavit ćemo njeru.